tebe, nego sam htjela u stvari indirektno kroz tu rečenicu da nabacim grižu Save Sanji. Razumeš to što ti kažem? Da, ali ispada kao da meni odgovara. Ali onda Sanja kad je meni rekla, onda je upravo za jednu stvar. Zato što tvoj mandar nije ovdje, a ja sam ovdje. E, kad je onda ona to rekla, ja sam začutala. Kao što tebi to bitno, meni je bitno i ovo druga. Naravno. A ja neću da se pomerim sad iz tog kreveta iz razloga što ja nemam gdje da se te meni. Ne. Kažem ti, nisam razmišljala dok Sanja nije rekla, upravo je. Zato što ja ovdje mogu da reagujem. I da dođem i da je kažem, aj prestani ili... Amanda ne može. I onda sam se samo stavila u situaciju da sam ja napolju. Zato sam i prestala da komentarišem i prešla sam preko toga i rekla sam šta sad, bolje je tako i to je to. Veruj mi, jednostavno pomirila se s njim zato što je stvarno bolje. To je to. I upravo je sad. Ne, ja razumijem, tebi je to najbitnije, meni je ovo najbitnije. Što je najvratno što će niko kao stomak na bilo koji način da hoće da stupi u komunikaciju, da bi se sutra mogla i da se priča ili bilo šta. Pogotovo što se oni što sanju i loži, sviđamo se. Fizički ga privlači. Dobro, neka, meni to, ali meni nije problem to. Ja znam da će Sanjica, normalno će da odgovori kada neko nešto pita, neće da okrene glavu da ne priča s nekim. Ali znam šta pokušava. Isto kao, na primjer, vjeruj mi da sam napolju i da gledam da svaku noć kada Sanja legne i ti da spavate, ona krene bilo šta da priča sa Nikolom, bilo šta. To već u meni ima ono, kao vidi, brate, svaki put pre spavanja ona dođe i priča sa Nikolom, smije se. Kako ti kažem, psihički, isto tako i meni. Ja znam kad ja odem u krevet, kad ona dođe i kad krenem da priča sa Nikolom, da će meni biti u tom fazonu, vidi ga, brate, vidi ga ovaj kreće sa mnom, da priča s njom, ona legla da spava, mi se razvojili, a ja tamo blem u krevetu. Ne razumaš što ti kažem? Sigurnosti i toga što ja znam šta on radi. A teraš, nije došao, brate, Mila, seo na krevet pa da priča sa vama. Ili Bora, ili Bane, manje više, razumiješ što ću ti kažem? On je svestan toga. Ja gledam. Znači, neću namjerno da reagujem. Prvo, ne gledam na što gađe i tebi i njim. Iskreno ti kažem. Podjednako. Ja znam da se on sa mnom, ne da se sprda, nego da se sprda. Ali ti ne znaš kako to, ne do Bog da je Manda kao ja. Ne do Bog da je Manda kao ja. To pričam, ja sam 100 puta rekla sam njega 100 puta, znaš kako sam puta je oterala njega. I rekla mi Nikola, ajde zajebi, više stvore se na žurci, znaš da napušem na žurci. Evo ti, brate, odmah kreće priča kao što u kući, eto, Zorana i Jack svi spavaju, zajedno se pričaju da se oni muvaju. Znači, šta ti treba da svako večer provodiš vreme sa Nikolom, da pričaš do ovo do ono, to se odmah pokreće priča. To je tako ovdje. Ja da sam napolju, da sam ti dečko, ja bi već imala firmu u glavi. Da, ali to tvar njegova drugara sede stalno kad mi pričamo, sede tu sa nama, kad ja uopšte pričam s Nikolom. Znaju šta ja mislim i šta sam ja sto puta rekla, niko ništa nije. Ali zna i Manda šta ti misliš, znaju svi, razumaš ali? Ali meni, ja iskreno čekam. Ili da ja izađem iz bolnice, da neko drugi pređe na njegovo mjesto ako ja izađem, ako on izađe pre mene. Razumeš? Znači, ne mogu da se sklonim, da nemam krevet koji drugi sklonim, ne znam, spavaju po troje. Ja kapiram tebe zato što si ti djevojka koja... Ne bi volila da Sanja gleda na te stvari kao ti. Zašto da ne sprečeš nešto? Sedimo da pijemo kapu, to su neke stvari gdje drugačije se tumači. Ovo to još kad se napada. Zajebano je što ono uopšte spava to, razumiješ, ja to znam. Da. Meni to smeta, ali ja ne mogu, ja to teram nikoga. Znam, ja sam napravila 100, ona je sam uzela namjerno. Nema to. Okrasno.